Priče su večito one, dajte rešenja. Dajte rešenja. Rekoh već nekoliko puta, Srbi rešenje vide kao nešto što ako nije za pola sata ne mora ni da bude. Naše strpljenje je vrlo slabo. Naš uvid u stvarnost još slabiji. Još slabiji. Mi hoćemo samo neka je jednostavno, brzo, pa neka, naša sva rešenja počinju večeras, kao to i propadaju sutra. I zbog toga smo stalno u problemu. Mi nismo u stanju, to sam htio da kažem, mi nismo u stanju da postavimo opšti okvir problema. Mi ne razumemo u kojoj epohi živimo. To ćete vidite po tome što krš srpskih političkih analitičara priča o multipolarnom svetu, o velikim promenama u svetu. Ali ja svuda vidim 6. flotu, 7. flotu, dakle, ne vidim promene u svetu. Mi nismo u stanju da ocenimo epohu, da vidimo ko je glavni. Mi tražimo oslonac na drugorazredne i trećerazredne sile. To samo pokazuje koliko nismo razumni. Jedan Miloš Obrenović nikad ne bi napravio takvu grešku. Ne bi napravio grešku kad mu je Turska na granici da bude saveznik sa Holandijom i da traži pomoć Holandije. Kao što mi danas tražimo pomoć Rusije, a svuda oko nas u Ameriji. Nikada takvu grešku ne bi napravio. No, mi ne možemo da ocenimo epohu. Pa iz loše ocene epohe svako naše ponuđeno rešenje je čabar. I nema nikakve vrednosti osim produžavanja agonije u nedogled. Svega 5% ljudi je u stanju da pravilno razume koncept, a u okviru tih 5% ljudi, mislim da je filološki sposobno, da ume da pročita ono što mu se stavi ispred nosa i da razume. Dakle, ne samo da slovca pročita, nego da razume. A od tih 5% tu cveta 1000 cvetova i na kraju kad se raziđe mag, ostaje 1% ili manje od toga koji mogu shvate ozbiljnu priču. Kad se magla raziđe, to je to. Mi nismo u stanju da shvatamo ideje, nismo u stanju da ocenimo epohu, nismo u stanju da vidimo gde je centar društvenih kretanja, što uopšte nije tajna. To je davno uočeno, nije to sad nešto što se juče pojavilo. Ne možemo da vidimo da je centar društvenih kretanja u bazi društva. Mi tražimo to više vere, više praznika, da se poštuju običaji. Uopšte ne shvatamo gde je centar zbivanja. Sve mašimo što možemo promašiti, tako srpski. To je tako. I sad politikanti, politički analitičari, političačići stalno traže promenu svesti naroda. Narod je dužan da se podesi prema njihovim fantazmagorijama. A priče su ono kao, treba da živimo dobro, treba da nam ide dobro, samo narod treba se osvesti. To su priče sa one strane pameti. Tako ne biva ništa. To kad bi seljak sedeo na doksatu, udarao ljutu rakiju i pričao, treba lepo sve da rodi, treba kiša da padne, a ne mrda guzicu sa doksata. To je to. To je isti taj nivo razmišljanja. Stalno se traži promena svesti, osvešćivanje i nikako da primete da to nikad nikom nije upalilo u do sad poznatoj ljudskoj istoriji. Možda je upalilo Ninu Belovu ili onima pre 7000 godina Srbima, ali ovim današnjim Srbima nije upalo nikad. Ono što zna istorija, sad šta ja znam, šta je bilo mimo istorije. Možda smo se nekad i osvestili. Nikad ni jedan narod nije promenio svest. To je takva glupost. On svest menja, ali ne teoretisanjem i pričom, nego na bazi promene svog socijalno-ekonomskog položaja. Sirotinja i bogati ne misle isto o životu. Pod teretom egzistencije se menja svest, ali pod teretom pametnih govora se ne dešava ništa. Tako to funkcioniše. Narod svest prilagodi epohi, jer ne možete imati ne znam kako razvijenu svest na 400 € plate ili 300 €. Ne znam koliko može slobodno da vam pliva svest sa tom sićom. Ali izgleda Srbi veruju u to.
Srbi veruju da Deda Mraza i to tako mora da bude. Uspeh, funkcionalnost, pobeda. To je cilj. Nije cilj biti u pravu. Mi smo sve naše ciljeve pobrkali. Sve naše akcije smo obogotvorili, ukenjali, učinili nemoguće. Mi ne shvatamo, mi ne težimo uspehu uopšte, mi ne težimo pobedi, nego pravičnosti. Takav narod mora da odumre. Takav narod mora da odumre. Prilično sam sposoban da branim tezu da svi narodi koji su težili pravičnosti, veri, poštenju i tako dalje su propali. Ušli su u čitanke kao divni narodi. To da. Ali su propali u stvarnom svetu. S druge strane, gledajte, nema ničeg besmislenijeg, a nije to jedna stvar, ničeg besmislenijeg, ničeg tužnijeg, ničeg jadnijeg, nego danas, 2023. pobeđivati Titana, Neretvi i Sutjesci. Svatate u kojoj smo mi interferenciji sa vremenom, gde smo mi, u kakvom smo faznom pomaku. Mi ne možemo da zabodemo ništa. Mi se borimo u bitkama kojih više nema. To više nisu ni kate, to ne znam šta je, mislim. Tako da, ne znam. Mi treba da se pripremimo danas, sad ja iznosim svoju ocenu epohe, da se demokratija približava kraju kao politički oblik i da će se na obzoru vremena za ne mnogo decenija od danas, a kad kažem decenija, neće to biti sutra, mada, možda bude i brže nego što ja mislim, pojavit će se diktature. Diktatura u svetskim razmerama, ona se već vidi tu. Vidi se zgušnjavanje instrumenta sile. Amerika je već diktatura eksterno. Ona nije u Americi. Ali van Amerike ona jeste diktatorska sila. Oni su eksterni diktatori. Rusija je diktatorska zemlja par excellence. Kina je diktatorska zemlja. Tako da već imate ogromne zemlje i ogromne potencijale koji su stavljeni u funkciju diktature. Za ove druge nije problem, ako se naredi, bit će diktatura. Nikakav problem. Tek će biti tamo lakše, kad se ovde to bude rešilo. Tako da treba se pripremimo, kako postoji neka ozbiljna politika koja gleda dalje od nosa, treba se pripremimo za to vreme koje dolazi. Kako se mi pripremamo? Tako što se oduševljamo diktaturama. Umesto spremimo mehanizam, da razmišljamo o mehanizmu, da naše seronje, politički analitičari, misle o nekom modelu kako da mi izbegnemo diktaturu. Oni raspredaju Rusiji i njenoj moći. To promašaj, dakle, ne može bolje. Opijaju se diktaturom. To je tako. Ne, šta se radi? Ne vredi tu mnogo ni pričati. Srbi su promašili sve što su mogli. Džabe priča.